filmovi su dosta različiti, opet imaju, neku zajedničku nit koja... jednostavno su mi odgovarali na neki način. To je neka istina, težnja za istinu. Mislim da to uvek treba postoji i u igranom, i u dokumentarnom, i u eksperimentalnom, i u animiranom, kao i u životu, jel? Realno. Film smo, pre svega moram da kažem, radili zajedno Mirko Rudić i ja. Znači, to je... Ja se izvinjavam. Okay. On je mogao da dođe. Dakle, Mirko je novinar, piše za magazin Vreme i onda on mene pozvao. U suštini inicijativa je krenula od humanitarne organizacije ADRA, koji je producirala film, i onda on mene pozvao, jer je u kontaktu sa njima bio, da zajedno uradimo film i da sami smislimo neku priču, ideju iz kog ugla ćemo uopšte se bavimo krizom, jer je nekako postojala želja da se publici približi malo u tom trenutku, znači to je prošla zima, 2015-16. Postala je želja da se približi ljudima nekako šta se tu tačno dešava. Mnogi ljudi su bili zbunjeni, a da ne pričam da su mnogi imali pogrešne stavove oko toga zašto ljudi beže. I onda to je nama bio i dovoljan motiv u suštini, ali smo hteli da celu tu priču ispričamo filmski. Meni je mnogo lakše pričam o ovom filmu sa nekim konkretnim postavljenim pitanjima, zato što je film napravljen u skladu sa nekim mojim vizijama kako bi uopšte filmu i trebalo da se prave. A to je da film kao takav ne bi trebalo previše da nameće svoj publici, ni u nekom smislu emotivno, tematski, ni politički, naravno. Tako da je dosta teško predstaviti film u par rečenica. Znači, mislim da za različite ljude tu može da bude različitih stvari koje su im interesante, za koje će da se uhvate i da ih voze kroz ceo film. Tako da film je dosta slobodan, poetičan, meditativan, i dotiče se nekih raznih tema što se tiče Goranaca. Ovaj film, znači, Pejzaže rata, Pejzaže mira, koji takođe je, u stvari, diplomski film, samo sa master studija na Akademiji velikovnih umetnosti u Hamburgu. Pa to je, u stvari, jedna kulminacija teorijskog razmišljanja, nadam se početak nekog praktičnog stvaranja u temi, u stvari, na temi, pa u nekom širnom smislu, ono, prostora na filmu, to jest, bavljenje. Pošto sam bio ovako vrlo inspirisan u radovima James Benninga, Petera Huttona, Deborah Stratman, Michael Snowa, autore i autorki koji su se, u stvari, trudili da smisle, da konstruišu jedan novi sistem, da kažem, filmske naracije, kroz, ono, fokusirajući se u stvari na pitanje, na pejzaže, u stvari, da se na pitanje, u stvari, ono što se slikarstvo zove autonomnim pejzažima, to su prostori onako slobođeni bilo koje eksternih dramaturških uticaja ili upliva, nego u stvari jedna potraga za naracijama i za kontekstima u samom jednom prostoru, pošto svaki prostor i svaki pejzaž ili topografija sa sobom nosi, mislim, neke ako inherentne narative, a pritom kombinacijom ili, ako da kažem, filmskim trikovima može da se oda i njima i nekako, to se da montažnim trikom, montažom, u stvari, koji je na svakom filmu i tu nastaju neke nova značenja. Moj film Daljine bavi se odnosom majke i deteta na daljinu. Imamo glavni lik je kubanska glumica koja odlazi sa Kube u Ameriku i pokušava tamo da izgradi novi život, da pojuri taj američki stan, međutim, s druge strane, ostaje na Kubi u Santa Clari njena cela porodica i njen desetogodišnji sin, tako da je ceo film se bazira iz tog, prati se dešavanja na Kubi, prate se dešavanja u New Jerseyu, Indirin, ceo taj period adaptacije, novog života, borbe za opšte generalno novi život i pratimo paralelno život klinca u Santa Clari, to jest kako izgleda taj neki period odrastanja bez majke. Svaki film je donekle vezan za politiku, barem ovde kod nas. Tako da film u stvari priča o tome kako nastaje jedan bend početkom 90-ih u Srbiji, u okruženju u kojem smo se tada nalazili. U jednom vremenu da su nama, tada mladima, sasečena krila totalno, da su mogućnosti veoma male. Ali ne priča samo priču o tome, o toj politici, ne priča samo priču o jednoj grupi i nekom pukom nabrajanju onog što su oni uradili za 25 godina,
nego film pokušava da zagrebe malo ispod muzike i da vidi na koji način to, na koji način se ljudi nađu da završe zajedno u bendu. Moj film Zašto je Dragan napravio orkestar se bavi jednom romskom porodicom koju čine otac i tri sina, koji zajedno čine porodični orkestar sa kojim sviraju i mi njih pratimo na putu ka upisu u muzičku školu, to jest film, glavni cilj naših junaka je da postanu pravi muzičari, a ne samo ulični svirači, da kažem.